Bilo je fantastično, znači fenomenalno. Ja, mene sve mi se u petak u suštini pokrenulo i ta tuga i sve ono što sam osetila, ja samo što sam zatvorila oči sam krenula da plačem. Tako da sve ovo što sam danas radila i juče, to je bilo ono što u petak sam osvestila. Tako je jedno divno iskustvo bilo. A nema veze sa petom, to su druge metodologije. Da, to sad u petak. Biće sljedeći petak, da. Treba da dođeš. Hoćeš da podijeliš tvoje iskustvo sa mog seminara? Isto tako je, kod mene je počelo sve u petak. I ove sve metode mi je, sve mi je bilo lagano posle, jer smo u početak započeli taj izvor, odnosno uzrok mog problema. Da. Na kraju sam to izbacila u petak, u subotu i danas u nedelju je sve delovalo lagano i sve je išlo svojim tokom. Hoćeš i tvoje da pokušaš iskustvo od petka? Pa, hoću. U suštini, mene je privukla Tatjana i Peat u isto vreme. Zapravo način na koji ona prezentuje sve to. I ja bih uvela da u buduće bude neko pravilo da bez njenog seminara ne učimo Peat. Jer zaista seminar se zove osvešćenje i transformacija. I realno sve što se tada osvesti ovim metodama može da se neutrališe. I nekako je to odlična ideja i to bi ja podobavezno u buduće. Puno uspeha u tome i hvala na svemu. Hvala te.